uopće se sakriti. Odme moj brat najmlađi neće vidjeti da ja pušim i neće reći mami, nećemo već kuće njive. A joj, volim sada, evo našao se pravo mjesto za pušiti cigara. Nikad on neće otkriti da sam ja ovdje. Kruhter, ovdje. Ako kaže da te neću otkriti, idem sa kuć i reću te mami. Nije to tako kako ti misliš, nema cigara, nema Boga, nema, šta šeć mam, nema šta reći kad ja ništa, šta, nema cigara. Ma nemoj ti me glumiti, ja ti sam ga celog popušao i bacio ga napada, idem sad kuć, reći ti mami, bit ćeš bijen kukonj. Pa dobro, jesam, ispušio se, pa svi moji vršnjaci puše, pa šta fali to, šta treba da uradim da ne rečeš mami? Eto što god ti rečeš, ja ću rad sam nimo reći mam da ja pušim, ti znaš kako ona, upće me. Znaš trebaš rad, daj mam petaka, pet markica. 5 maraka, koliko imam 5 maraka, nisam vidio 5 maraka, imam godina dana, kakvi 5 maraka? Dobro, kako ti hoš, ovdje reći mami. Nemoj reći mami, nemoj molim te. Evo, joj jesi namazan, samo tako mal, ali si namazan. Evo petaka, okrugli 5 maraka. E tako brat, svaka čas, ja kažem da si ti najbolji brat, jer svaki dan zavredim 5 maraka. Boljeg brata nema niko na svijetu, sam ti brat puši.